Dobrodošli još jedan Telkast. Moje ime je Minja Miletić, a naša gošća je direktorka agencije New Media Team Aleksandra Radujko. Aleksandra, zdravo, hvala ti mnogo što si moja gošća. Hvala tebi puno na pozivu, zadovoljstvo mi je. Kako si? Dobro sam, hvala puno. I sad, Aleksandra, naravno, prije nego što počnemo da pričamo i o tvojoj agenciji i kako se danas, kakav je danas marketing, koliko se promenio, voljela bi da se vratimo i na tvoje početke, odnosno pre otvaranja tvoje agencije. 2009. godine si otvorila agenciju, pre toga si radila kao novinar, kao i urednik, radila si na televiziji Pink, pa na Avali. Kako su izgledali ti početci tada? Pa divno, zaista. Ja nosim predivne uspomene iz tog perioda Pinka, odnosno iz naše prve redakcije. Mi smo počinjali, kako da kažem, kao jedna grupa malih, mladih profesionalaca. Niko nije imao iskustvo. Odabrale su nas urednice koje su stvarno bile za nas veliki učitelji i mentori. Tanja Jordović je bila urednica cijele redakcije, Olivera Kovačević, pokojna Ksenija Vučić, Miodrag Popović, Ceca Janićijević. Stvarno smo imali tu čast i zadovoljstvo, jednu ogromnu priliku da radimo sa urednicima koji su bili i ostali, naravno, ogromna imena, novinarska i urednička, da tako kažem. Puno su nas naučili. Mi se svi i dan danas družimo i u kontaktu smo. Jako volim nekako ceo taj tim. To je bilo vreme u kojem si kao mladi profesionalac mnogo cenio to sa kim radiš i od koga učiš posao. Ja nekada upoređujem današnje generacije sa nama kakvi smo bili tada i postoji jedna ogromna razlika u tome kako oni danas, mladi ljudi, doživljavaju rad, priliku, gde su tu oni, koja je njihova svrha i tako dalje. Mi smo imali jednu jedinu svrhu da naučimo posao i da budemo u prilici da od tog celog zanata izvučemo ono najbolje. Da. Tako da baš sam radosna što sam, što je tako sve počelo. Da, to je lepo što si, da. Pa dobro, jeste. Međutim, kako ti danas izgledaju mediji? Koliko uopšte pratiš, imaš li vremena da pratiš medije danas? Da, pa ne mogu da kažem da imam puno vremena, ali ja svakodnevno dobijam naravno kliping i pratim ono što je neophodno, pre svega zbog mojih klijenata, ali naravno svakog dana pogledam vesti, pratim portale, pročitam najvažnije vesti iz domena politike, društva, ekonomije i tako dalje. Kako kad? Nekad mi se čini da su umorni od te količine informacija koje moraju da proizvedu, jer to je zaista jedna, ja ne znam kako bih nazvala, neka kakofonija, koliko se vesti svakog dana objavi, koliko se priloga uradi, koliko sadržaja na društvenim mrežama mediji moraju da objave na svojim Instagramima, TikToku, YouTubeu i tako dalje. Tako da verujem da im je neuporedivo kompleksnije i teže nego što je to bilo i verujem i da su se umorili. To nisu redakcije, čini mi se da ne može se monetizovati, tako bare meni izgleda iz ove perspektive, da imate onoliku redakciju koliko je neophodno za proizvodnju tog sadržaja. Tako da ponekad novinari, znam po tome kada dođu kod nas na događaj, ona dođe ili on dođe sa telefonom i onda ti vidiš, on je to pustio i na portalu, pustio je i vest, sutradan je to izašlo i u printu. I na društvenim mrežama. I na društvenim mrežama i tako dalje, koliko je u stvari kompleksan njihov posao. Naravno da se danas sadržaj drugačije konzumira, naravno da je danas mnogo teže doći do bilo kakve ekskluzive. To je u naše vreme bilo mnogo lakše. Yes. Prosto gradio si neke odnose, imao si pristup određenim institucijama na jedan drugačiji način. Danas sad dođeš do ekskluzive, to je baš jako teško. Da, jako je teško. Čini mi se da i novinari možda lakše dolaze do informacija, barem se tako čini, ali dolaze verovatno i do dezinformacija, s obzirom da ima toga toliko na tim društvenim mrežama, možda i u toj brzini da budeš ekskluzivan, onda se često dese i greške. Sigurno. Ali jesi li nekada i pomisla možda da je trebalo da ostaneš u novinarstvu ili se nisi? Zašto si uopšte odlučila da odeš iz novinarstva? Da, nisam se nikada pokajala, apsolutno. 2009. godine, kada sam ja odlučila da odem iz novinarstva, ja sam tada radila na televiziji Avala, bila sam urednik informativnog programa.
Ja sam imala jednu tešku operaciju, zapravo nekako muka me naterala, odnosno neka informacija da je vreme za neki drugi, neku drugu etapu. Imala sam već dva sina i razbolala sam se. Posle te operacije sam bila sigurna da ne želim na taj način više da radim. Novinarstvo jako puno iscrpljuje, to dnevno novinarstvo posebno. Ti to sigurno znaš, pošto si takođe radila u takvim redakcijama. Prosto je to za mene u tom trenutku bilo nešto što je bilo jako stresno i nisam više volala. Pogotovo informativa, mislim, to je vesti, priprema dnevnika, mislim, to je stvarno. Apsolutno, yes. Apsolutno. To je bila i godina kada je krenula, polako je krenula svetska kriza da se osjeća i mi smo morali da pravimo nekakve, da kažem, bolne odluke u tom trenutku, određen broj ljudi je bio u planu da dobije otkaz i tako dalje. Ja prosto nemam taj karakter da na tom menadžerskom nivou mogu da i tada, a mogu da kažem i sada kao menadžer, to mi je baš... Sada htjela to da te pitam, da li si sada izveštila u smislu i da li si očvrsnula da sada... Ne, ja sam jako slaba na ljude, da, i ljudi znaju koji rade sa mnom, ja veoma retko ulazim to kao sad ti treba da dobiješ otkaz, i taj proces koji je užasno neprijatan, nekad je neminovan, prosto, eto, tako se nameste neke okolnosti, ali ja se stvarno trudim da uvek kažem ljudima, došli smo do jednog nivoa kada možda ne možemo više da radimo. Evo, to je, od danas je to tebi iskomunicirano, sad ti imaš 3 meseca, 6 meseci, nađi novi posao i onda ide. Nikad nikom nisam rekla imaš do kraja meseca i nema više da dolaziš na posao. Zaista, mislim, nikad. Tako da, a to mi je to bilo posebno, ono, baš mi je bilo teško i tu su bili neki ljudi koji su u braku, imaju prvi put kredit, ljudi su podigli za stan, za kola. Prosto to je meni se bilo previše. I onda sam, pošto je za mene... Ta komunikacijska poruka, odnosno komunikacija, u stvari bila strast i rekla bih da je novinarstvo jedan segment toga prenošenja, ali za mene tada čak i više nije bio inspirativan. Sve to što sam ja želela da naučim, sve to što mi je bilo lepo, to sam sve uradila i volela sam da odem na neki sledeći nivo. I PR je bio na neki način logičan sled. Jako puno sam morala da učim i učim i dan danas, ali tada tih godina, da tako kažem, to je stvarno bilo za mene, ono, sve što si znao, u stvari si morao da zaboraviš i da naučiš ponovo, jer tebi iz perspektive novinara i urednika neke stvari izgledaju na jedan način, i iz perspektive PR-a to je nešto sasvim drugo. Ja i dan danas, zahvaljujući tome što sam to tada naučila, zaboravljam i stvari radim na novi način i mislim da je to u ovom poslu, odnosno u poslu koji se veoma brzo menja, kao što su recimo komunikacije, važno. I posle, ajde da kažem, možda nekih godinu dana sam ja stala s obe noge na zemlji, bila sam sigurna da će to sve biti dobro. A šta ti je bilo najteže, dakle, u tih godinu dana? Da li da dođeš do klijenata, da li da sada, s obzirom da si, eto, nova na tržištu, kako bih rekla, da sada i klijenti prepoznaju, da ti daju poverenje da ih ti vodiš? Da, sve mi je bilo teško, mislim, zaista. Ja tu priču svoju preduzetničku posmatram sa puno ljubavi i zahvalnosti i stvarno sam zahvalna što se sve tako izdešavalo, ali da li je bilo lako? Nije. Da li je to za mene bilo još dodatni izazov da sve to prevaziđem? Jeste, jer ja kad mi neki težak zadatak daš, to je za mene baš pravi gas. Ja to onda volim da rešim. Prosto radim na taj pogon, na neke teške zadatke i danas na tešku industriju, na teške projekte. Prosto takav sam tip. Mene to inspiriše. U početku, nećeš verovati, imala sam sreću, moja kuma, njihovi prijatelji su bili vlasnici jedne kompanije koja je u tom trenutku tražila PR agenciju i ona me preporučila. Ja sam u stvari odmah dobila tog prvog klijenta. Divna kompanija, Aleva, možeš da isečeš ako je ono besplatna reklama, ali ja sam njima beskrajno zahvalna, jer su to u stvari bili moji prvi klijenti, tako je. I onda je nekako sve išlo svojim tokom, ali ja sam volela da radim internacionalne kompanije. To je bio moj san.
Dobro, i, pričat ćemo naravno i, i o tome. Pričat ćemo o tome, samo bi još malo da, da se zadržim na, na, na medijima, zapravo i na savremenim tehnologijama. Nekako sve se promenilo sada dolaskom tih savremenih tehnologija, interneta, društvenih mreža. Čini mi se da se i tvoj posao promenio. Ja gledam i ovaj naš posao. Mislim, danas je to i danas bez marketinga i bez nekog promovisanja sebe, svoje emisije, kao da ne postojiš. Bez obzira, čini mi se da ima i toliko i televizije, o tome sam pričala i sa, sa Jovanom kada je bila moja gošća. Ali, jesi li ti ostala sada pod uticajem savremenih tehnologija, da li se promenio i tvoj način informisanja u smislu da si sada više na telefonu i scrolluješ vesti i gledaš portale ili ipak voliš da sedneš ispred televizora kada je neka važna vest i da se na taj način informišeš? Da, ja sam baš zavisna od, od primanja informacija preko telefona. Samo se šalim da ću stići do kraja Googla. Kao šta radiš? Da, da. Toliko Googla da ću stići do kraja. Ovaj, jako, nekako ja sam baš fan Googla. Aha. I ja najviše Google, ja stalno nešto čitam, pretražujem, upoređujem informacije, i gledam. Znaš da telefon pamti, to je te algoritme, šta je ono da, što da. Najčešće tražiš i da li je to više vezano za tvoj posao ili, ili su to privatne? Da, uglavnom stvari. Za posao. I jako volim da čitam sve o našoj industriji, volim da pratim kampanje, volim da gledam nove stvari, volim da pratim šta rade agencije svetske koje ja volim. Tako da Mnogo sam za to zainteresovana, ali sa druge strane ja volim tako, ja trčim maratone, odnosno polumaratone, često o tome istražujem nekako se drugi ljudi pripremaju. Ja sam se prvi put suštinski sama pripremala u nekoj grupi, ali bili smo tako, ajmo kao na YouTube-u da vidimo, pa na Google-u. Dobro, svaka čast. Da, tako da volim da kuvam, pa i to pretražujem. Aha. Ono što, što volim lično i, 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 kako da kažem, privatno, to takođe tražim, ali mi je puno vremena provodim. A kakav ti, kako imaš odnos prema društvenim mrežama? Mislim, znam da si na Instagramu, da. Na mreži X. Nisam na X. A nisi? Ne, nisam. Eto, to je isto zanimljivo. Mislim da je kad je Twitter, odnosno kada smo mi shvatili da je Twitter stigao, to je bilo možda, evo sad ću možda pogrešiti, a tako nekad 2009-10. Godina, otprilike kad, smo otvorili, kad sam otvorila agenciju, nas je bilo toliko... Ja bi, sad iz moje perspektive se to tako čini, toliko malo na Twitteru da smo se mi svi poznavali. Zoran Torbica, koji je ono nekrunisani kralj te Twitter zajednice, bio on je, uvek je on imao prvo kad, kad ti dođeš na, na Twitter i to je bio neki hashtag, ako se dobro sećam. I meni je to ta, jako koristilo, čak smo, ako se dobro sećam, mi smo bili i prva agencija koja Twitter komunikaciju tada uvela u neke događaje, imali smo hashtag i šta je znamo, okupljali smo se. Ali onda u jednom trenutku, meni to ne prija, ja prosto ne želim tu vrstu komunikacije, izbegavam je privatno, on, ne bih nikada pristala da budem u društvu koji na taj način razgovara. Tako da ja samim tim ne želim da budem na mreži na kojoj se na taj način razgovara, odnosno na kojoj se uopšte ne razgovara, oni samo nešto viču i svađaju se i to je za mene previše toksično. A sve druge mreže imam TikTok, tamo, tamo samo gledam šta se dešava. Ja, da, nisam sigurna da je to mreža na kojoj bih ja mogla da imam neki sad, da se neke video sadržaje, prosto ne osjećam da je to sada za mene. U mom karakteru to nije. Možda kada bih se opredelila da samo kuvam, da kad bih imala vremena, to bih mogla. Ali obožavam TikTok. Znači ja stvarno uživam, meni je to mreža koja me toliko opušta. Kao što si rekla, taj algoritam, on je, rekla bih, u TikToku perfektan. Ja šta god tražim i šta god me zanima, meni to TikTok nudi, prati moje interesovanje, tako da mnogo volim. Na Instagramu takođe ono, budem svakog dana makar 10-15 minuta. Facebook mi služi, ja ga zapravo koristim kao neki pretraživač za vesti, više za to. Odem na Facebook i onda... Tu bude, pošto se sponzorišu, jel, vesti, tu mogu najbrže da dođem do onih naslova koji su tog dana, da kažemo, bili najvažniji. A kako ti deluju političari koji su na, na društvenim mrežama, na TikToku, recimo, evo sad u poslednje vreme? Da, videla sam kad je Goran Vesić bio gost, baš sam pažljivo odslušala, pošto me to zanimalo. Ja mislim da je to jedan izuzetno pametan nastup i jedna...
vrlo interesantna odluka da uopšte krene tim putem. Ja mogu da zamislim koliko je to u toj iz perspektive političara hrabro, jer mi nama nekada treba nekoliko meseci da kompanije ubedimo da dođu na TikTok. Iz niza razloga, zato što i dalje misle da su tamo klinci, zato što to je ovakav sadržaj, onako, ko nema TikTok, i dalje mu deluje dosta strano i nešto što je nepoželjno, a zapravo je beskrajno zabavan. I to je Goran Vesić uvideo, meni se to dopada, mislim, meni je zabavno, ja vidim kako mladi na to reaguju. Nedavno sam razgovarala sa drugarima mojih sinova, oni su bili kod nas i recimo oni uopšte ne znaju političku garnituru, veoma malo prate, nemaju pojma ko su ljudi, ali znaju ko je Sićver, pošto ima TikTok. Da, da, da. Tako da mislim da ako je to bio... Dobro, neki umeju to da rade, neki baš i ne umeju. Apsolutno. To isto. Apsolutno. Ne znam, da, to ali da. Ne znači da neće naučiti. Ja pozdravljam tu odluku da prisustuješ tamo gde je neka tvoja ciljna grupa, ako si ti političar i proceniš da su tamo ljudi koji su sada ili će biti tvoji birači, budi tamo. Isto to mislim i za proizvođača kafe i automobila i tako dalje. Budi tamo gde ti je ciljna grupa. Da. Tako da iz te perspektive kad posmatram, sve to podržava. Ali te nerviraju komentari, na primjer, na Instagramu ili ne znam šta već. Ja imam zaključan. A, zaključan. Da, da, dobro. Imam zaključan. Pratimo se, pa onda sad ne znam da ti je opričan. Što sigurno znači da me nerviraju. Aha, okej. Jer to je neka moja vrsta ograde, jel? Mm-hmm. Zašto onda bi, valjda bi, da me to ne živcira ili da se ne bojim da će da me isprovocira, ja bih ga sigurno otključala. Mislim da ljudi, kako da kažem, svakakvih ljudi ima. Baš se sad trudim da biram reči, da ne bude da sam tako nešto rekla što nije promišljeno, ali stvarno svakakvih ljudi ima. I ja to razumem iz neke perspektive i ljudi koji su, ne znam, povređeni, ljudi koji su nezreli, ljudi koji su nesrećni i loši. Da, da. Ja? I ti to sve vidiš u krajnjem slučaju i u komentarima i u mrežama. I ne znam zašto bih sebi radila i doprinosila nekom svom nemiru da sad konzumiram to i da čitam i da gledam. Ja čitam komentare za svoje klijente, čitam kada mi imamo neke krize, događaje, odnosno klijenti za koje radimo i na tom uzorku vidim da je to onako, baš zna da bude jako toksično. Ali koliko su te mreže generalno promenile marketinški posao? Danas kada planiraš recimo da radiš nekome neku reklamu, kampanju, da li onda više nekako si okrenuta tradicionalnim medijima ili online medijima, društvenim mrežama? Isključivo rekla bih modernim medijima, odnosno društvenim mrežama, pre svega. Klijenti, pa ja ne znam, možda 10% klijenata danas vodi računa o tradicionalnim medijima, da kažemo generalno. Naravno da su tu primati imaju i dalje televizije i to je i u Srbiji generalno kanal broj 1, ali nisu televizije, veoma si ograničen u smislu komunikacije kada pričamo o televizijama. Mi imamo znači jutarnje programe, odnosno televizije imaju jutarnje programe, malo beogradske, malo kronike, dnevnik, nemaš ti tu sada toliko veliki izbor, da ne kažem da za komercijalne klijente to stvarno mora da bude neka velika vest, važna vest, neka ekonomska vest, događaj, kupovina, nešto što ima smisla i neku opštu društvenu, veliku društvenu važnost. Ne možeš sad bilo koji brend da staviš na televiziju. Što se tiče printa, to je jako mala zainteresovanost klijenata. Jeste, ako pričamo, ne znam, o autorskim, o intervjuima, kolumnama, nekim posebnim temama, ali to je sve manje i manje prilika koje imaju, da kažem, kompanije. Tako da se oni u najvećoj meri obraćaju svojoj publici preko društvenih mreža, gradeći svoje društvene mreže i naravno preko influencera koji danas, kako da kažem, oni su baš mediji i baš se bore za pažnju uprkos tome koliko medija generalno ima na sceni. Pa to, što znači šta? I, na primjer, ti kad organizuješ događaj, da li onda su influenceri, blogeri uzeli primat u odnosu, recimo, na neke javne ličnosti? Jer sada, kada praviš događaj, onda nekako sada
moraš, ne da moraš, nego poželjno je zvati influencere, jer znaš da će oni na svojoj mreži izreklamirati, recimo, taj proizvod. Da. Mislim da je i dalje znači, ogromna poželjnost javnih ličnosti. Mm-hmm. Jer ti kada organizuješ događaj i ako imaš javne ličnosti, tebi će u stvari mediji doći da zbog javnih ličnosti. Oni neće doći zbog influencera. Veoma mali broj influencera je postiglo takvu važnost, da kažemo, ili prepoznatljivost da će sa televizije uzeti njihovu izjavu. To je stvarno, ja mogu da nabrim na prste jedne ruke. A tako da oni su mediji za sebe, influencer dođe, napravi sadržaj i objavi na svojim mrežama, a ako hoćemo da imamo sadržaj u drugim medijima, pre svega da kažemo na televizijama, televizijama koje su zapravo YouTube kanali, jel? Koji su takođe jako važni danas i oni nama sada, ajde da kažemo, sigurno 30% svih ekipa koje dolaze na događaje su upravo sa portala, jel? Sa YouTube kanala. Ako hoćemo da oni budu tu, onda to moramo da imamo javne ličnosti. I dalje glumce, voditelje, sportiste, pevače, da, kako god. I sada na vašem sajtu, tu sad pišu u opisu dela produkcije, video i fotoprodukcije, osnovni marketinški alat današnjice. Fotografije nagoveštavaju, video ubeđuje. Mm-hmm. Dakle, i po tome može da se zapravo zaključi da ste vi okrenuti više i mrežama i online kampanjama. Sada, je li online kampanja može da zameni offline kampanju? Da li može? A mislim da može, ali poenta je da imaš, kad god možeš da praviš jedan zdrav i pametan medija mix. To sad sve zavisi, vraćamo se na početak, odnosno na ono čemu sam pričala kad sam pričala i o političarima. Šta je tvoja ciljna grupa i šta je tvoj cilj? I mi kada sa klijentima imamo tu vrstu, da kažemo, dogovora i razumevanja, to je stvarno početak svakog svake kampanje, rada na svakoj kampanji. Kada znamo šta radimo, kome se obraćamo, onda ćemo izabrati gde će to sve biti, ali danas mislim da možemo da imamo samo online kampanju. Možemo. Da li to radimo uvek? Ne radimo uvek. Ali da li od čega zavisi? Pa, zavisi od budžeta. Zavisi od budžeta, jer ti naravno imaš, ako imaš neki ograničeni budžet, dovoljno je da napraviš produkciju, određenu, jel, neki video, nebitno, bilo kakav video sadržaj i ti možeš da ga plasiraš na mreže svoga klijenta. Takav sadržaj mogu da urade influenceri, da stave na svoje mreže. Ako hoćeš da ta kampanja da je prati i neke druge objave u medijima, mi to zovemo native, znači neke objave koje su, nisu klasična saopštenja, pres, kao što su nekada bila, nego su to ipak neki tekstovi koji su, ne znam, pet razloga kako da ovo uradiš, da, pa da. Tu ćeš ispričati priču o proizvodu. To je kao neko soft reklama. Tako je, pametniji pristup, drugačiji pristup da čitalac dobije stvarno neki kvalitetan sadržaj, da ne dobije samo priču o tom proizvodu kojem ti pričaš, nego stvarno se trudimo da ispričamo neku zanimljivost, da dodamo neko istraživanje, da uradimo neko istraživanje, pa da onda plasiramo istraživanje i da u njemu ispričamo priču našeg klijenta. Znači, koristi se različiti način. Da, nekako mi se čini i da ta vrsta reklame možda mnogo bolja. Uh-huh. I da pre će ljudi verovati da, tome nego onako kada ide onako klasično. Mislim da ta klasična reklama se možda malo izgubila. Sad ja ne znam, ja pričam onako kao gledalac, jeste. Kao neko sa strane. Jeste. I to kako ti doživljavaš, mislim, tako doživljavam ja, tako doživljava najveći broj ljudi. Prosto neće ljudi danas da reaguju na nešto što je tako očigledna reklama. Ali kako ti meriš uspeh neke kampanje? Pa to sad sve zavisi od toga šta nam je bio cilj. Nekada je cilj konverzija, odnosno prodaja. A mi imamo neke kampanje koje to moraju da imaju za posledicu. Nekada je cilj, ne znam, brand awareness. Nekada imamo cilj koji mora da bude u brojkama, u smislu toliko imamo objava u medijima ili ukupno objava, toliki je reach, zato zovemo influencere, tražimo njima statistiku, koliki su njihovi, ne znam koliko ljudi vidi njihov sadržaj, tako dalje. To sad sve zavisi od toga, od indikatora koji imamo na početku kampanje zadate,
i oni su različiti, ali mi moramo nakon kampanje da imamo rezultate i oni da budu u skladu sa tim što mi zovemo KPI. El sada nekako, da li sve isključivo zavisi od budžeta? Šta se dešava, koliko je važna kreativnost, ideja? El slavimo kreativnost? Mislim, koliko se obraća pažnja na to? Nekada može neko da ima zaista ogroman budžet, ali da ne bude to, čini mi se. Da. Pa mi u zemlji kao što je Srbija, mi svakako jako puno se oslanjamo na kreativnost, gde nisu veliki budžeti. Mi smo deo velike globalne mreže najvećih agencija nezavisnih u svetu i kada imamo ta godišnja okupljenja, kad čujemo koliki su tu budžeti njihovi, mislim, to je stvarno za nas tužno. Pa koliki su to budžeti? Pa nekad budu i 10, 15, 20 puta veći nego što su budžeti u Srbiji. Mislim, sve to, pretpostavljam da je, nije to sad nešto što mi ne očekujemo. I to naravno očekujemo, da. Ali nekad se stvarno iznenadiš, neverovatno je. A iznenadiš se dodatno i kada shvatiš koliki je budžet bio za nešto što bi u Srbiji da se radi stvarno bilo, za taj novac to bi bilo još bolje. Imaš li neki primer možda ili ne možeš sada da se setiš? Pa setit ću se do kraja. Do kraja, to bi volila. Ali pretpostavljam, rekla si da i na svom telefonu to pratiš i druge agencije i tako dalje. Postoje u svetu te neke konferencije koje se organizuju, kako se danas pristupa marketingu pod uticajem savremenih tehnologija, koliko se to sve promenilo, uopšte pratiš takvu vrstu događaja? Kako da ne, ima ih jako puno. Tu se treba izabrati šta je ono što je dobro, šta je ono što nije dobro, mislim, šta je ono za što ti pretpostavljaš da neće biti dobro, ali u principu ima ih jako puno, zaista. I na evropskom nivou, ima u Americi. Ja volim evropske konferencije zato što čini mi se da su one za nas, sa evropskog tržišta, mnogo bolje. Mm-hmm. A zbog čega? Pa mogu lakše da se identifikujem sa tim i kretanje potrošača i potrošačke navike i navike konzumenata medija su mnogo sličnije uvek u Evropi nego što su, recimo, evropske i američke. O azijskim, da ne pričam. Mm-hmm, mm-hmm. E sada, kada sam te pitala to koliko se investira u reklame, pretpostavljam i sama znaš, verovatno bolje nego ja, najskuplji sekund je na Superbowlu. Mm-hmm. I sad, zbog čega je recimo taj događaj i dan danas najpoznatiji, najviše se gleda, najviše se komentariše na celome svetu? Kažu da su tu najskuplje, ono, bukvalno reklame, sekunda, ne znam, to su desetine i desetine miliona. Mislim da je sad objavljeno bilo, ovo je bio sad, čini mi se, možda 58. ako se dobro sećam, u februaru, i da je 30 sekundi bilo 6 ili 7 miliona eura. Vidi, FIFA bi ispravila i rekla bi da je FIFA... Aha, okay. Da je zapravo... Eto, to su te razlike, da kažem, kontinentalne. Da, svakako je sport apsolutno ono, kralj svih sadržaja, jel? To je ono što ljudi najviše konzumiraju, najviše gledaju, oko kojih se ljudi najviše ostrašćuju, jel? Da, najviše strasti. Najviše tako, strasti. Da. U Americi i u Evropi, ja to često pratim, rekli su da sada je Super Bowl pogledalo 100 miliona, mislim da je bilo 100 miliona pratilaca, gledalaca, a onda je FIFA rekla da je 500 miliona bilo kada su te utakmice svetskog prvenstva u fudbalu. Ima neki super grafikon zanimljiv u vezi sa tim. Dobro, nisu to svake godine, ovo nije, ali u svakom slučaju fudbal i prvenstva fudbalska su takođe jako puno gledana. Ono što je lepota Superbola jeste da to je stvarno spektakl. U čemu je draž takvog takmičenja i takvog događaja, pretpostavljam da može da se analizira iz mnogo uglova. Ali dobro, imamo i sad da se komentarisala Met Gala, pa i to je bilo sada nešto što su svi svetski mediji prenosili, ko je kako obučen, ali postoji drugi događaj tog tipa gde dolaze poznate javne ličnosti, ali nema da li tu težinu i ne komentariše se toliko, recimo, kao Met Gala. Da, slažem se. A vidi, neko mora biti najbolje. E, pa to, da. Ali, pa to me zanima. Zašto je to najbolje, a nije nešto drugo? Šta ga čini, u čemu je razlika?
Da, rekla bih da je, što se tiče Met Gale, svakako je to jedna velika količina javnih ličnosti ili veliki broj javnih ličnosti koje su fantastično obučene, fantastično sređene i ako malo dublje analiziraš, tu svako pojavljivanje ima neku svoju priču. I u stvari ta priča je na kraju kada se one sve objedine, to je nešto što čini taj događaj apsolutno ono, broj jedan u svetu. Da. I mi sami stalno, iako smo ono, u različitim vremenskim zonama, pa se budiš ujutru odmah da vidiš ko je šta obuko, kako je to izgledalo, ko je s kim došao i tako dalje. Tako da mislim da ta lepota kako one izgledaju u stvari je broj jedan i naravno sve što Met Gala... Može taj zadatak, dakle svako je morao da odgovori na zadatak, recimo, svake godine drugačije, da, tema, pa možda i to se nešto što se komentariše. Ali rekla si da eto, kreativnost kod nas je onako važna, s obzirom da nisu nam budžeti veliki. Šteta što nekad su imali ono noć reklamoždera, ne znam koliko si to danas, to više ne postoji. Nema toga, da. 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 Da, ali mogli smo i odatle nekako da učimo i da vidimo i bilo je baš zanimljivo. Sigurno. Ali koja je negde tvoja najkreativnija kampanja, koju si videla? Prvo koju si videla, a koju si i ti radila? Mm-hmm. Koju sam videla? A znaš kako, ja... Jel ima nešto što nekako ti ostavu? Ja obožam. Pa ja mogu svake nedelje da ti izdajem jednu kampanju. Yeah. Pa da, zato što šta mene oduševljava, šta ja jako volim? To volim i u našem radu, agencijskom, a to volim i da vidim. I to primetim i to pamtim. To su te ono male pametne ideje. Znaš, ja volim taj jedan pametan pristup. Šta sam volela sve? Recimo sad, spomenula si Super Bowl, Kanye West, on je imao, jesi videla njegovu reklamu za patike? Ne. On je imao reklamu ono, koju je snimio iPhone-om, telefonom je snimio, 30 sekundi koju je platio ono, 7 miliona, ono, to je bilo to. Ali moram da vidiš kako to izgleda. Pa nišao ni u kolima, kao, aha. I kao, dođite, i prodao je, ne znam sad, na primjer, za 20-30 miliona, ako se dobro sećam, promet patika je imao tih 24 sata. Da. Tako da, recimo, to je meni bilo ono, jer oni investiraju novac, to se snima, angažuju se glumci, ludila, oni to sve vertikalni video. 15 i to sekund. Je to. Da, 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 pa dobro. To mi je, recimo, bilo jako, jako zanimljivo. Mm. Onda, šta sam volala? Volela sam kad je prošle godine Barbie imao onu lutku sa Downovim sindromom. Mm-hmm. Naprimjer, meni su te sve stvari koje su tako nekako društveno angažovane i veće od samog proizvoda, to uvek upamtim i jako volim. Ma puno toga mi se sviđa, sad bih mogla da pričam. Ali šta se kod nas najlakše prodaje u Srbiji, recimo? Prodaje u kom smislu? Pa u svakom. Da li su to proizvodi, da li je to neki stvarno brand i ko je taj koji najlakše proda neki proizvod? Ali imamo takve ličnosti. Kažemo, ako angažujemo tu osobu, to je super. Da. Jesu li to sportisti, glumci, pevači? Mislim da, kako da kažem, mislim da svako kad mu daš dobar... mislim, ne svako, ali ima jako puno ljudi, javnih ličnosti i influencera, sada bih dodala njih. Dobro. U čemu je razlika i zašto pominjem sada influencere? Zato što on može tom zadatku mnogo detaljnije da se posveti nego neka javna ličnost. Prosto, on je svo svoje radno vreme posvetio tome da kad dođem ja iz, ne znam, bilo koje kompanije, da on napravi sadržaj, da razmisli, da snimi, da edituje, da se, ne znam, presvuče 10 puta, da ode na 10 mjesta. Kad bi ti imala vremena za to? Znači, ono, to nije tvoj posao primarni. To je tebi, okej, neka ekstra zarada i možda ćeš nekad pristati ako voliš neku kompaniju ili brand, ali ti ćeš sve to na kraju staviti na tas, jel? Yes. Kao, da li mi odgovara vrijeme, budžet, ovo, oni rećeš da ili ne. A influencer... Okej, naravno, ne bih sad voljela da govorim kao oni sve prihvataju. Ne, ima, naravno, oni razmisle takođe, promisle o ideji. I kada kažu da, imaju mnogo više vremena da se to posvete. To je njihov posao. To im je posao, da, tako. I zato njihovi rezultati, da kažem, budu bolji, odnosno budu dobri.
budu pa jako dobri. To je ono kad ima, na primjer, influencerka pa izvadi iz torbice, ne znam, poznat parfem nekog brenda ili bilo šta drugo, verovatno. Opet je to nekako i nije nametljiva reklama. Tako je. A ljudi koji prate te osobe, onda mogu da kažu, aha, pa ovo je okej, daj da probam, ako ona to koristi, verovatno je to dobro. E, tako je, samo što je taj put od informacije da oni, da nešto postoji ili da su oni nešto koristili, do toga da si ti sad otišao, probao, proverio, kupio, on je dugačak. On nije tako kratak i to se pokazuje, jel? I mi to vidimo da nama trebaju određeni reminderi, odnosno određene aktivnosti koje ćemo ponoviti i određene aktivnosti koje nisu samo influencerske, da bi neko se odlučio na kupovinu određenog proizvoda. Nisam te pitala, da li ima događaja koje ti ne propuštaš? Pa, da. Agencija je, da kažem, razvila jako event management i mi zaista radimo veliki broj događaja tokom godine. Rekla bih da minimum 50 događaja, a nekad imamo godine, ova godina ona će se završiti, ja mislim da ćemo imati sigurno preko 100 događaja koje ćemo uraditi. Tako da da li propuštam naše događaje, volim da odem naravno i kod i na neka druga mesta, zato što znam, kao neko ko organizuje toliko veliki broj događaja, ja znam koliko je nama važno da gosti dođu. I, ili ako ono ne mogu da dođem, ja ću uvek na vrijeme obavestiti tu osobu koja me je pozvala da ona zna i tako dalje. Tako da... E sad, zaista imate onako jake klijente, svetski poznate. Sad, šta je za njih najvažnije kad oni biraju sa kim će da rade? Da, tu bih se vratila, malo pre sam pomenula da je meni san bio da radim internacionalne kompanije. Jako sam to volela. Ne mogu da kažem kao da nije mi bilo inspirativno da radim za domaće kompanije, ni slučajno. Ali prosto ti brendovi koje sam ja volela, ti brendovi o kojima sam ja sanjala i ti brendovi u ostalom zbog kojih sam ja i otvorila agenciju, to nisu sad bili neki domaći brendovi. Ja sam sanjala da radim za neke internacionalne klijente, neke stvari koje su meni bile super. I taj stakleni plafon je bio jako težak za probiti. Prosto tebi svako traži tu neku prvu referencu. A ti ne možeš da dobiješ, nema te prve prilike. Ti se trudiš, ali nikako. I sećam se, bio je pitch, tu su sve, da kažem, svi su scenari isti. Samo je taj prvi, da kažem, bio najteži scenario, zato što eto, nismo imali referencu. Međutim, jako smo se dobro spremili bili i ja sam znala u toku prezentacije, znala sam da ćemo pobediti. Tad sam prvi put imala taj osjećaj. Bila sam sigurna jer sve što smo uradili je bilo dobro i tačno. I prosto sam videla, posmatrala sam ljude koji su bili tu i tu je bio i CEO i ljudi iz marketinga i tako dalje. Znala sam da ćemo pobediti. I to je bio onako, za našu agenciju, to je baš bio veliki, veliki podstrek. Tad je i tim, do tad sam ja tim sve vrijeme osnaživala, samo radite profi, samo da budemo profi, doći će klijenti. Samo sve što radite, uradite najbolje moguće. I moj tim, oni su jako dugo godina sa mnom. Mi smo stvarno veoma uigrani, mi rastemo i širimo se, ali nekako... imam utisak kao da smo i danas svi zajedno od prvog dana. Baš imam sjajan tim i jako sam na to ponosna i negujem ih. To je sve isto bilo tako, samo nas mnogo manje, pre, ne znam, 7, 8, 10 godina, otprilike kad smo dobili prvu internacionalu, ja sam bila u fazonu samo radite najbolje moguće. I tako je krenulo. Posle tog prvog dobijenog piča, prosto i ti ljudi iz internacionala, iz kompanija, mislim da ti stranci između sebe malo i razgovaraju kako su zadovoljni, ko su agencije i tako dalje. I onda smo počeli da izlazimo, recimo imali smo možda 2-3 pitcha, pobedili smo i posle toga se agencija jeste, jako se razlika. Već 10 godina, ispravim ako grešim, je tvoj klijent Novak Đoković. Kako je došlo do saradnje sa njim? Slučajno. U stvari slučajno. Ništa nije slučajno u životu. Da, da, ništa nije slučajno, tako je. Beskreno sam mu zahvalna. Mi smo imali, ja sam ih upoznala, u stvari porodicu.
I razgovarala sam sa Srđanom i Srđan mi je rekao tada da bi bilo dobro možda da se organizuje neki susret da glavni urednici medija Novaka upoznaju. I ja kažem, ja to mogu da organizujem. Mislim, radila sam sa tim ljudima, bila sam im koleginice, vodila sam televiziju. I on kaže, ajde, ukoliko ćemo tu, ne znam, to je bilo petak, ajmo sledeći petak. To je bio Novak i mi smo to uradili, to je stvarno bilo super. Bilo je jako važno da ti, da u, i, inače za nas, tokom celog procesa tog početnog, bilo jako bitno da novinari i mediji u Srbiji Novaka upoznaju. I da vide koliko je on ono poseban, on je stvarno fenomenalan čovek, fenomenalan profesionalac. I ti kad ga upoznaš, ti promeniš prosto percepciju o njemu. I ti ne možeš sada, kako da kažem, ne možeš da ga napadneš ako ga poznaješ i vidiš da je super. Ne možeš da pišeš bilo šta. Jel? Razmislit ćeš malo, da proverit ćeš, imaš nas, pitaćeš nas i tako dalje. I to se završilo. I kao to je bilo to. I posle par, ja mislim da je bilo meseci, pozvala nas je Jelena. Mene je pozvala Jelena i pitala me jel hoćeš da se priključiš timu. Mi bismo volili da imamo tim u Srbiji, da to bude stalno i tako dalje. I ja sam onako, baš sam imala veliku tremu. Rekao da hoću, naravno. Da li to umem, otkud znam, ne znam ništa o tenisu. To koliko sam morala da učim, da savladam, znači to mi je bio pakao, stvarno. Te ljude, ko su ti ljudi? Znači ja nisam znala ništa o tome. I polako, ovaj, korak po korak, vrlo brzo mi se pridružio kolega Nebojša Mandrapa, on je radio tada u Novostima i pratio je Novaka i nas dvoje zapravo sve vrijeme radimo na Novaku kao klijentu i to je jedino što mi je žao u životu. Samo se ni za šta ne kajem. I niš. Žao mi je što nisam vodila neke beleške. Aha. Što nisam imala neku, ono, neki svesku gde ću upisivati to sve što smo mi radili i kako su nam ti dani izgledali i šta se tu sve dešavalo. To je jedan mali život. Da. Pa mislim, da, tako da ne. Neverovatne stvari smo prošli. To pričaš sa Novakom? Sa Noletom. Pričaš... Aha. Da, baš sa Noletom. Pa daj, seti se nekih stvari, ajde ispričaj nam sada nešto. Jel zahtevan? Šta je ono što agencija radi za njega? Ne. Ono, je bilo da... neki dogodovštinaca, nešto da je desilo? A kako nije? Pa mislim, možda misliš pa, za ovoliko godina. Pa dobro, ajde. Moram da izaberem nešto prvo čega ću se setiti. Jer dobro. Tako nekad razgovaram i kao, ja stvarno ne mogu da verujem da sam to zaboravila. Bude mi žao što sam zaboravila takav detalj ili takav događaj. Šta su bili veliki dani? Šta pamtim? Pamtim taj Wimbledon. Kada je Novak... Koji Wimbledon? Kada je Novak 2012. Dobro. Godine, kada je Novak postao broj 1. Pobedio u finalu i postao broj 1. Mislim da sam tad prvi put plakala, a da ono nije, kako kažeš, plačeš od sreće za nekim ko kao nije ti baš porodica. Da. Znaš, do tad kao plačeš za ko ti sestra diplomira ili nešto uradi. Ono sad, meni su lile suze. No, dobro, ja sam plakala kad je ono svoje, ne znam ko, pogotovo posle tih teških meča, ali kad je publika protiv njega, to je stvarno. Jeste, to je baš bilo onako wow. I onda je Srđan je odlučio da bude u Srbiji doček. Mi smo sa prvom dogovarali to sve da bude prenos i da to, mislim, kako da kažem, da sve, to je bilo ono stotine detalja i sve se desilo za 24 sata. Mi smo naravno bili samo jedan od članova tima, tim je bio jako veliki, ali opet nije to, kako da kažem, nije to sad tim, nego to su sad sve ti ljudi koji su tata, drugari, kum, sve je to bilo uvek na nekom nivou gde je puno porodice, Jelena svakako, znaš, uvek imaš utisak da si deo te porodice, kad u stvari radiš sa njim i za njega. I to je specifičnost tog ličnog PR-a generalno, zato što lični PR radiš za čoveka. I on je, tu nema ono u pet, kao ti si sad završio posao, otišao kući, vidimo se sutra. Nego ti živiš taj svoj brend non stop i razne ideje ti padaju na pamet i razne
i krize i situacije i prilike tebi se dešavaju tokom celog dana. Ono, uveče vraćaš se kući, vidiš klince ispred zgrade, igraju tenis, ti dođeš, neko te snimi. To je objava. Dobro, za Novaka. Ja se sećam toga kad je onda je to bilo potpuno, to nije bilo namešteno, nego on zaista tu prolazio, video te klince i on je poželao da sa njima... Apsolutno. I da, igra tenis, da. Tako je. I to je neverovatno. Ali on zahtevan ovako ili nije? Kakav je on? Ne bih rekla da je zahtevan, ali prvo, on je rođen sa nenormalnim darom za javni nastup i za javnost. To je neverovatno da on, ti što ti njemu ne moraš da govoriš, ni stani ovako, ni okreni se, ni slikaj se, ni, ma kakvi to njegova priroda je takva da on voli ljude, da voli da bude među ljudima, da voli svoje fanove. To je jako važno u ličnom PR-u, jer ja sam upoznala i ljude koji ne vole puno svoje fanove, koje njih ti fanovi nerviraju. A mislim da se to oseti. Tako je, to se oseti, to ne možeš da odgumiš. Tako je, ta neka nadobudnost koja je u stvari ona nepoželjna, apsolutno i nepotrebna i ružna. E, to sve kod Novaka ne postoji. Tu je jedna ogromna ljubav, ogromno poštovanje. Mi smo čak na početku jedan deo projekta se i odnosio i bavio se, bio i tim koji se bavio time da se oformi Nole FM, odnosno jedna grupa u kojoj su ti ljudi širom sveta koji su njegovi fanovi, kojih ima jako puno. I oni su sad i organizovani. Mislim, oni sve prate, oni čestitaju rođendan, oni su fenomenalni content kreatori. Pa evo sad ovo što se poslednje desilo, Novaku flašica vode, što mu je pala na glavu. I sad taj snimak je zaista postao viralan i ljudi su to komentarisali, neki kažu slučajno, neki kažu napad, neki kažu kako god. Ali meni je genijalno sutradan kad je on izašao na teren sa kacigom na glavi. Sad, je li on to sad sam smislio ili je to sad tim oko njega pa su mu rekli da on izađe? Da, nisam se čula sa njim, da budem sasvim iskrena, ali mogla bih da potpišem da je to sam. Pa ne, to je genijalno. Da, zato što je on beskreno duhovit i on ima... prvo voli da se šali. Pa to vidimo i na njegovoj, kada govori ono na kraju osvojenog meča, turnira ili kako priča i kako onako stvarno ume da bude. Mislim da to ne može da sada neko ti napiše, pa ćeš ti to sada da izvedeš. Ne. Naprotiv, mislim da njegov karakter i njegov duh, čak i kada mora nekada, kada postoje situacije u kojima je možda važno da se zaustavi, da stane, da ne kaže iz bilo kog razloga, prosto postoji neki plan, znamo kad ćemo nešto da uradimo. Nekada ta ljubav, ta navika da lepo komunicira i da ne krije i da ne sakrije, pobedi i on kaže nešto što ne treba. Jer je nekako je pošten. Aha. Znači ima tu jednu veoma kvalitetnu ličnost. E, bilo najteže možda kad je bila korona? Apsolutno. Nama, da, apsolutno. Mislim, govorim sad iz ugla tvog kao krizni PR, sve ono što se pisalo tada o njemu, u komentari. Je li to bio negde najveći izazov negde za tvoju agenciju i za tebe? Bilo je nekoliko. Mi smo imali, ono, ja pamtim i svadbu, meni je ona isto bila ono, projekat. Aha. Kako to mediji gde da ne slikaju, ne snimaju i tako dalje. Mi smo napravili tada ekskluzivno partnerstvo sa Hello-om i na globalnom nivou i na, da kažem, i na lokalnom nivou, pošto je Hello izlazi u Srbiji. To je bilo isto jako puno detalja. Da, korona, ona je bila teška, ali mi smo ipak samo tim u Srbiji, jel? Ona se ticala mnogo više, da kažemo, posledica i problema koje on imao pre svega u Australiji, ali onda naravno i u Americi, pa i u nekoliko evropskih zemalja veoma ozbiljno. Mi smo se držali, imali smo neke striktne, da kažem, instrukcije šta može, šta ne može i tako dalje, ali ja više pričam iz perspektive lično nas, za mene, kako da kažem, to su bili mnogo teški trenuci zato što ti stvarno ne znaš jel on ostaje, jel ne ostaje, samo si na vezi sa Jelenom,
involviraš se ti emotivno u tu celu priču. I to je bilo jako teško i bilo je, mi, rekla bih možda nama lokalno, jer mi radimo lokalni PR, nama je bilo jako teško kad je Adria Tour otkazan. A to sećam se toga, da. To je bilo onako baš izazovno i on je tada imao posle toga testiranje. To su bili onako, nama je to bilo... Uh-huh. Kako se nosio tada i sa tim nekim negativnim natpisima? Kako se generalno nosi sa... Pa, on ima ima ih. Da, on ima jako snažnu ličnost. Mentalno, ja mislim da nikad u životu nisam, ne poznajem, sigurno postoji, ali eto ja ne poznajem možda tako mladu, a mentalno snažnu ličnost. U toj, recimo, u tim generacijama, jel da je mlađi od mene, stvarno ne bih mogla da kažem da sam ikad upoznala mentalno tako snažnog čoveka, jer... Pazite, mi smo imali situaciju, on je imao onu operaciju lakta i on je igrao tada nekoliko meseci, pa se vratio na teren, pa je imao jednu seriju poraza. I, znaš, zamisli sad, tebi svakog dana neko govori, Minja, katastrofa si. Mislim, Bože, kako ti vodiš ovu emisiju, je stvarno katastrofa, rating ništa, ne, ugasiš se na jednu godinu dana. I ti bi počela da sumnješ. Bože, da sam ja stvarno za ovaj posao. Nemoguće, viš da svi ljudi govore da, ne, da neće to da gledam. A on je posle svega toga ustao i pobedio i vratio se i bio prvi. Znaš, to je neverovatno. Da, to je stvarno neverovatno. E sada, je li ima granica kada ti biraš? Sad si već u tom statusu da možeš i ti da biraš da, klijente. Kada kažeš, Bogu. Da, sa vam, ono, ne želim da radim. I šta je razlog kad odbiješ nekog? Jo, kako sad da odgovorim, a da ne budem pretenciozna, ali sad mi je teško da prihvatimo da radimo neke mnogo male stvari i projekte. Jer nekako mi smo veliki tim i možemo, ali bojim se da nismo mi ni dobra agencija za male klijente, male projekte. Ne možete dovoljno da im se posvetite. Ne možemo dovoljno da se posvetimo, tako je. Jer za nas je inspirativno, a i za velikog klijenta kad ima prosto velike klijente, ja mu treba agencija sa tim kapacitetom. I mi smo sada agencija sa velikim kapacitetom. Tako da u tom kontekstu, iz te perspektive posmatram da li bih nešto, da li nekom kažemo ne. Uglavnom kad to vidimo da je to nešto što je malo. Ali ovako ne. Mislim, trudim se da budem poštena i da odbijem baš nešto ako vidim da su rezultati nerealni ili da su budžeti toliko mali, da će to za nas biti ogromno iscrpljivanje. Ne volim da iscrpljujem tim. I sad tvoja agencija koja se bavi i PR-om i digitalom, eventima i tako dalje. Međutim, ono što je sada novo, što je mene negde iznenadilo, da ti otvoraš gimnaziju, Merit School, je tako? Zašto si uopšte odlučila se sada da uđeš u potpuno i tu sferu poslovanja? Da, hvala ti puno što si me to pitala. Zato što ja već dugo godina razmišljam o tome šta mogu da uradim, da ostavim nešto što je vredno društvu. Eto, ako tako mogu da to formulišem. Nešto svoje u što ja jako verujem, što neće biti biznis. Ne sam po sebi, nije mu to svrha. Nego da bude nešto što će ostati, što će imati malo trajniji impakt. Eto, da tako kažem. Kad se prošle godine desilo sve što se dogodilo u Srbiji 3. i 4. maja, naš sin je povređen bio 4. maja u školi srednjoj u kojoj je išao i devojčica ga je jedna ubala nožem u leđa, nakon toga je ona i osuđena za pokušaj ubistva i meni je to sve, do tad sam se razmišljala da li ili ne, da li... Kao da li ću imati vremena, da li ću moći da se posvetim i tako dalje. A tad sam bila sigurna da je to ono što želim i da želim jednu drugačiju školu. Merit School je po svemu nekako pravljen, osmišljavan da bude potpuno drugačiji od toga da mi nemamo zvonce, nego imamo muziku između časova, da
deca imaju 10 kao bonusa godišnje, kada ne beži iz škole, mi treba budemo u školi s koje se ne beži i imaš pravo da kažeš nisam spreman, ideš u biblioteku, čitaš i nema nikakvih problema. Naša ideja je bila da razvijemo školu koja je škola za moderno doba. Ne znamo čime će nas se deca baviti, ali ti znaš šta su veštine koje će im biti potrebne u budućnosti. I tad sam razgovarala sa Natošom Vasić, ona je sada i direktorka škola, ona je bila direktorka Drinke i ispričala sam joj tu priču. Ona je rekla, ja želim da radim kod tebe u školi, ja želim to. I onda smo nekako ubrzale taj ceo proces i evo sad krećemo u ali septembru. U septembru, to bit će ta prva generacija. Ali po kom modelu si eto, uzela? Šta ti je bilo negde vodilja pa kažeš ok, ja ću napravim takvu školu? To će biti škola koja će imati 4, da kažem, van nastavne opšta gimnazija sa 4 van nastavne aktivnosti, od kojih će preduzetništvo biti jedno od ta 4 i mi ćemo imati grant u svakoj generaciji. Oni će dobijati novac od škole da pokrenu svoj proizvod i da se bave razvojem proizvoda. Imaće društvene mreže, odnosno kreiranje kontenta i digital u onom najboljem smislu, ako su već sada na mrežama toliko, hajde da probaju da razumeju šta tu mogu da urade, da možda nešto od toga i monetizuju, šta je ono što je lepo, šta nije lepo, imaće dizajn. Tako da, po jednom modelu, kako bih ja volala, a radili smo veliko istraživanje, mi smo radili istraživanje na velikom uzorku dece koje su nam pokazala šta oni žele, šta ne žele, šta ih zanima i to smo implementirali u taj van nastavni program, uzimajući obzir da po zakonu ti možeš da otvoriš samo ono što već postoji, tako da je naša gimnazija opšta gimnazija. Lepo. Da. Onda jako se mi puno uspeha. Hvala da. Puno. I sada, je li to sada kraj? Je li to kraj tvojih vizija ili hoćeš imati u budućnosti još nekih poslovnih poduhvata? Hoću, ali kako da kažem, pre par meseci ja sam napisala kako sebe vidim za 10 godina. To je bilo jako zanimljivo, pošto sam radila sa jednom ženom, koučem, u stvari, koja mi je to pomogla nekako da kreiram. I ja sam sebe jasno videla gde sam za 10 godina, šta radim i tako dalje. I onda smo napravili neki plan šta treba sve da naučim da bi tamo bila za tih 10 godina. A ja bih voljela da za 10 godina sve ovo što danas radim i što znam prosto primenim, da naučim neke mlade da iskoriste to moje znanje i da to pretočim u neke knjige. Ne bih voljela da ne vidim sebe da recimo ja za 10 godina budem na isti način operativno u poslu. I to sam sasvim sigurna. Zaista ne bih voljela da ovoliko radim, jer ja radim jako puno. Znači, to sam čula od svih. Da. Ono da ti kažem. Od jutra do mraka. Da, ja sam baš radilica. Jeste, da. I to bi mi bilo recimo za 10 godina. Ok, mislim da je ovo posao u kojem ta mlada energija i ti mladi kadrovi jako puno znače i volela bih prosto da onda to bude ono. To je vreme za njih. Da, dobro. E sad imamo tu brzu rundu pitanja. E, hajde. Da, i da završamo. Hajde. Najbolja reklama svih vremena. Najbolja reklama svih vremena. Pa dobro, ajde, ne mora svih vremena. Čekaj sada da se setim. Ajde, posle me pitaj ponovo. Dobro, najbolji marketinški potez na društvenim mrežama. Volela sam na društvenim mrežama jako, na primer, onu plazmu jednakost. Aha. To mi se puno dopada. Volim šta rade ovi Amerikanci. To kaj ni vesto. Aha, dobro. To mi je. Dobro, dosta. Dobro. Zoom sastanci ili uživo sastanci? Uživo, da, uvek uživo. Telefon na vibraciji ili ti je uključeno zvono? Uglavnom mi je telefon na vibraciji. Kako bi svim tim ljudima na vibraciji? Ja bi izludela. A tebi? Meni je uvek uključeno, osim sada, naravno. Stvarno? Da. Da, ja bi izludala. Dobro. Apple ili Android? Android. Dobro. Glasovne poruke ili SMS? I jedno i drugo. I jedno i drugo. Mislim, meni je uvek ono, duplo ubrzano. Aha, dobro. Push notifikacije su ti oni ili ovo? Nemam ni jednu notifikaciju, nećeš verovati. Da, to sam ja. Da, Netflix ili Amazon Prime?
A, HBO, HBO, znači ne HBO klijent. Dobro. Evo, binžuješ serije. Da se sećaš neke možda posljednje koje si... Pa, gledaj, ja obožavam da gledam. Uopšte imaš i vremena za to. Ne, imam. Ovaj, i volim serije. A koju seriju? Pa gledam, ove Naslednike sam odgledala, oni su mi bili super. Dobri, i jesu. Da, stvarno su, ono. I volala sam, recimo, to je serija koju bi preporučila, onaj The Spy. Jako zanimljiva serija, kratko traje, mislim ima 6 ili 7 epizoda. To mi je recimo jedno od omiljenih serija. Dobro, kupovinu uživo li preko aplikacija? I jedno i drugo. Ja imam, a tako se ponaša veliki broj ljudi, znači da znaš. Znači ti reći, znači neko može da ode u radnju, proveri, pa se odluči i kupi preko aplikacije, ili da vidiš što ima na aplikaciji, a onda da odeš uživo da kupiš, tako da ja to sve kombinujem. Ne bih sad mogla da ti kažem kao, evo samo to. Nekad kad mi je sumnjivo, odem da probam. Aleksandra, hvala ti mnogo na ovom gostovanju, bilo je onako vrlo zanimljivo i puno sreće u daljem radu. Hvala najlepše, hvala puno i zahvalna sam što sam imala priliku da razgovaramo danas, da. Baš mi je bilo lepo. Dobro, drago mi je. Hvala i vama, naravno, Aleksandra Radujko, direktorka agencije New Media Team, bila je naša gošća.